17. juna, pre eto, manje od 4 meseca, ovaj most urušio posle velike poplava koje su zadesile Srbiju i čitav ovaj kraj. Inače, istorija ovog mosta, odnosno naši pokuši da ga rekonstruisamo, počeli su nešto ranije. Još prošle godine u novembru grad Čačak se obratio Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture sa molbom da se obezbedi novac za rekonstrukciju mosta, da već tada grad zabranio korišćenje ovog mosta od strane teških vozila, odnosno kamiona. Mi smo naravno odmah reagovali i krajem prošle godine obezbedili smo novac, nekdo oko 500 miliona dinara Čačku, kako bi Čačak našao, raspisao tender i našo izvođača koji će rekonstruisati most. I rekonstrukcija je samo što je počela, odnosno samo su počeli pripremni radovi, desili su se poplove koje su potpuno odnele most, tako da je umeđu vremenu morala da se radi izmena plana, da se umesto rekonstrukcije radi kompletan nov most. Mi smo dodali još 220 miliona dinara Čačku da bi se čitav taj posao pokrio, tako da će ukupna vrednost ovog posla biti 720 miliona dinara i kao što možete da vidite ovde preko Zapadne Morave imaćemo potpuno nov most, kakav treba da bude izgrađen apsolutno po svim pravilima koji će moći da se koristi na zadovoljstvo svih građanki i građana koji žive ovde. Ne treba da govorim da ovo je jedini most preko Zapadne Morave koji povezuje Čačak i Kraljevo i samim tim je bio veoma frekventan i sada će zaista biti bezbedno da se koristi. Ono što takođe želim da kažem to je da prema ugovoru koji ima izvođač sa Čačkom, ovaj most treba da bude završen u martu sledeće godine, ali ono što je apsolutno sigurno to je da će biti završen u decembru ove godine, znači nekih 3 meseca pre roka. Mostovi mogu da se završe i mnogo brže kada se na vreme dobro organizuju. I kao što sami vidite, ovde su zaista u punom, kažem, jeku radovi i ne postoji više ni jedan problem koji može da omete da bi se ovi radovi završili. Kad već pričamo o mostovima u ovom kraju, ono što mogu da kažem to je da ćemo do decembra završiti onaj most u Adranima, koji je bio takođe tokom poplova uništen i tu je nešto manji obim, zato što je to naravno manja reka, ali je frekventniji u odnosu na automobile koji prolaze. Tamo postoji devijacija i potpuno se normalno funkcioniše, ali do decembra ćemo završiti i taj most i ono što sada radimo, pošto je taj most oko 1,20 m viši nego što je bio prethodni most, jedan od problema sa tim mostom zašto je srušen, što je bio niži od nasipa okolo i zato je to je bio jedan od problema. Kada se to radilo, nije se o tome razmišljalo. Sada, naravno, potreba podići samo Ibarsku magistralu nekih oko 200 metara da bi se automobili popeli na taj most koji je više. Ali u svakom slučaju sve se to radi, tako da ćemo i do decembra meseca završiti i taj most kod Adrana. Tako da ćemo oba mosta koja su u ovom kraju porušena, odnosno koja su stradala u samim poplavama, rekonstruisati. I ovo je dobar primer kako mogu zajednički da rade lokalni samouprave, u ovom slučaju grad Čačak i naravno Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i mislim da je veoma važno da mi kao ministarstvo pomažemo lokalnim samoupravama da rekonstruišu i ovakve mostove i ovakve objekte, jer oni nisu na našim putevima koje državaju Putevi Srbije, ali su inače frekventni, imaju frekvenciju koja ništa nije manja od državnih puteva i veoma su važni naravno za ljude koji žive ovde. Tako da eto imamo dobre vesti i ja sam zaista želao danas da sam Milunom dođem ovde i da se zahvalim radnicima koji ovo sjajno rade, jer nije mala stvar završiti nešto bilo koje objekta 4 meseca pre roka, a mi ćemo u decembru već imati završenost. Želim da kažem to je da je grad Čačak propisno obeležio i zabranio prolazak kamiona. E sad vi imate ljude koji voze suprotno stranom autoputa i zaista meni nije normalno da neko prelazi preko mosta gde postoji ograničenje, ali to je nažalost tako. Tako da i prošli put kada su prolazili kamionima, to su ljudi radili na sopstveni rizik, meni je to potpuno nevjerojatno, ostao znati i priču koja se desila kako je onaj autobus zaustavljen u zadnjem trenutku, ali to je znači od početka, znači kada ja sam postao ministar krajem oktobra, jedan od prvih opisa koji sam dobio početkom novembra bio od gospodina Todorovića, koji je ukazao da ovaj most u jako lošem stanju i tražio da se obezbedi novac da se most rekonstruiše. Tako da je odmah smo reagovali, samo kažem, most bi već bio završen, odnosno rekonstrukcija postojećeg mosta, da se nisu desile one poplave 17. juna, ali na kraju krajeva u svakom zlu ima nečeg dobro, možda je bolje da se napravi čitav nov most, jer će ovaj most zaista uvek je bolje uraditi nešto novo.